Najsjajnije venčanje u gradu pretvorilo se u scenu za otkriće koje niko nije očekivao. Jedan gost, koga su svi prezirali, postao je ključ za istinu koja menja sve. Ova priča će vas naterati da se zapitate šta zaista stoji iza moći i bogatstva. U jednom gradu, gde su kaldrmisane ulice šaputale tajne starih trgovaca, a kuće svojim visokim svodovima pokušavale da dodirnu nebo, živeo je gospodin Arsenije. Arsenije nije bio samo bogat, on je bio oličenje uspeha. Njegovo ime se izgovaralo sa strahopoštovanjem u bankama, a sa zavišću u kafanama. Imao je sve što se novcem moglo kupiti, ali je u svojoj duši nosio jednu tišinu koju niko nije umeo da protumači. Njegov sin jedinac, Pavle, izrastao je u mladića koji je imao očevu čvrstinu, ali majčinu blagost u očima. Kada je došlo vreme da se Pavle oženi devojkom iz ugledne porodice, Arsenije je odlučio: ovo venčanje neće biti samo proslava, već događaj koji će grad pamtiti decenijama. Pripreme su trajale mesecima, naručivana su vina iz najudaljenijih podruma, a muzičari su vežbali noćima kako bi svaka nota bila savršena. Međutim, 3 dana pre nego što će zvona zazvoniti, Arsenije je uradio nešto što niko nije očekivao. Otišao je na gradski trg, ali ne u deo gde su bile zlatare, već tamo gde je sena bila gusta, a hladovina teška. Tamo je, na jednoj prevrnutoj drvenoj gajbi, sedeo Stamen. Stamen je bio čovek koga je vreme slomilo. Njegova kosa je bila zamršena kao granje starog hrasta, a dronjci na njemu bili su toliko puta krpljeni da se prvobitna boja više nije nazirala. Arsene mu je prišao polako, ne plašeći se prašine koje se podizala oko starca. Stamene, reče on tihim, dubokim glasom, želim da dođeš na venčanje mog sina. Bićeš moj počasni gost za glavnim stolom. Starac je polako podigao pogled. Oči su mu bile mutne, ali duboke. Gospodine Arsenije, pogledajte moje ruke. Pogledajte ove prnje. Ja bih bio mrlja na vašoj beloj svili. Ljudi će vas ismevati i reći da ste sišli s uma. Arsenije je samo čučnuo pored njega, ne mareći za svoje skupe pantalone. Stamene, svet vidi ono što želi. Ja vidim ono što moram. Samo dođi. Dan venčanja je bio veličanstven. Sunce se odbijalo o srebrni escajg, a miris pečenog mesa i skupih kolača širio se četvrtima. Zvanice su pristizale u kočijama, odevenu krznu i kadifu. Među njima je bio i trgovac Vidoje, čovek čiji je osmeh uvek bio malo preširok da bi bio iskren. Vidoje je voleo moć i voleo je da se nađe u društvu moćnijih od sebe. A onda, usred najlepše muzike, vrata dvorane su zaškripala. Ušao je Stamen. Svaki njegov korak ostavljao je trag prašine na crvenom tepihu. Muzika nije prestala, ali je postala tiša, prigušena šapatom zvanica koje su se povlačile u stranu kao da se plaše zaraze. Vidoje je podigao obrvu i okrenuo se ka svom susedu. Zar je Arsenije odlučio da otvori vrata i životinjama? Arsenije je tada ustao. Nije izgledao ljutito, naprotiv, izgledao je kao čovek koji je konačno dočekao nešto dugo očekivano. Prišao je Stamenu, uzeo ga pod ruku i poveo ka čelu stola, odmah pored mladenaca. Pavle, mladoženja, pogledao je oca sa zbunjenošću, ali u očevom pogledu je video neku drevnu ozbiljnost koja mu nije dozvoljavala da se pobuni. Večera je počela, ali je bila nelagodna.
Vidoje, koji je sedeo preko puta, nije mogao da prećuti. Podsmešljivo je kucnuo viljuškom o svoju čašu. Arsenije, prijatelju, reče Vidoje tako da ga svi čuju. Svi znamo da si bogat, ali zar je ovo način da to pokažeš? Dovesti prosjaka da nam kvari apetit svojim mirisom? Zar tvoj sin ne zaslužuje bolje društvo na svoj najlepši dan? Smeh se je prolomio dvoranom, kratak i oštar kao sečivo. Arsenije je polako spustio svoju čašu. Ustao je, a njegova senka je pala preko celog stola. Dugo je ćutao, puštajući da se neprijatnost gomila do tačke pucanja. Vidoje, poče Arsenije, a glas mu je bio hladan kao zimsko jutro. Ti vidiš samo ono što je ispred tvog nosa. Vidiš prljavu košulju i bose noge. Ali, dozvoli mi da ti ispričam priču koju ni moj sin Pavle do večeras nije znao. Pre 30 godina, u ovo doba godine, bila je jedna strašna oluja. Ja sam bio mladić, gladan i izgubljen. Nisam imao ni kuće, ni zanata. Te noći sam pao od iscrpljenosti na prag jedne pekare u donjem gradu. Glava mi je bila u snegu, a telo se već polako gasilo. Arsenije je tada pogledao u Stamena koji je sedeo pognute glave. Taj čovek me nije udario nogom, nije pozvao gradsku stražu da me sklone sa njegovog praga. Uneo me i unutra, pored peći. Dao mi je svoj jedini ogrtač, nahranio me hlebom koji je tek izašao iz vatre i u džep mi stavio onoliko novaca koliko je tada koštalo 10 džakova brašna. Kada sam ga upitao kako da mu vratim, rekao mi je: Arsenije, ne vraćaj meni. Živi tako da jednog dana kada budeš imao mnogo, ne zaboraviš kako je to kada nemaš ništa. Dvoranom je vladala tišina kakva se retko sreće na venčanju. Vidoje je spustio pogled, a čaša u njegovoj ruci se blago zatresla. Stamen je izgubio sve, nastavi Arsenije. Vatra mu je progutala pekaru, bolest mu je odnela decu, a vreme ga je izbrisalo iz sećanja ovog grada. Svi vi, uključujući i mene, ste prolazili pored njega godinama i bacali mu sitniš kao da bacate kamenje u bunar. Ja sam pak bio svestan da svaki novčić koji sam zaradio dugujem njemu. Svaku ciglu koju sam uzidao u svoje fabrike, uzidao sam jer mi je on dao priliku da preživim tu noć. Arsenije je tada izvadio jedan mali, stari ključ iz džepa i položio ga ispred Stamena. Pavle, sine moj, reče Arsenije okrenuši se ka mladoženji. Tvoj poklon za venčanje nije ova proslava. Tvoj poklon je ova pouka. Danas se zaklinješ na ljubav ovoj divnoj devojci, ali se zakuni i na ljudskost. Ovo je ključ od male kuće u našem dvorištu. Od danas Stamen više ne spava na trgu. On je deo naše porodice. On je naš temelj. Pavle je ustao. Nije rekao ništa. Prišao je Stamenu, čoveku koji je mirisao na prašinu i zaborav, i snažno ga zagrlio. Suze mladića su pale na starčevo pocepano rame. U tom trenutku svi skupi ukrasi u dvorani izgubili su sjaj. Jedino što je blistalo bila je ta istina. Venčanje je trajalo do duboko u noć, ali niko više nije pričao o ceni vina ili o kvalitetu muzike. Ljudi su prilazili Stamenu. Neki da ga dodirnu, neki da mu se izvinu, a neki samo da ga pogledaju u oči i vide kako izgleda čovek koji je stvorio Arsenija. Vidoje je otišao rano, tiho, bez pozdrava. Arsenije je sedeo na kraju večeri posmatrajući sina kako pleše. Znao je da je uradio pravu stvar. Život mu je dao bogatstvo, ali mu je Stamen dao dušu, a duša je jedino što će poneti sa sobom
kada se svetla konačno ugase. Zapitajte se večeras, dragi moji, kada biste sve izgubili, kome biste ostali u sećanju po svojoj dobroti? A kome dugujete svoj uspeh, iako ste to možda odavno zaboravili?